Dobar dan dragi i drage moje, dobrodošli u nov video. Kao što vidite opet nam je gošća Kajsija, da iskoristimo do maksimuma. Pravimo danas one brzinske knedle. Neki ih vole, neki ih ne vole. Ja ih danas evo pravim silom prilika jer jako žurim. Spremam se sa mojom decom malo napolje u prirodu, lep je dan. Dakle, šta nam je potrebno? Potrebno nam je ovdje, vidite sa leve strane gore, voda. Tu imamo negdje oko 600 ml vode. Imamo minut za pire ili izaberite već sami vaš omiljeno. Znači treba nam ona jedna kesica. Zatim imamo 8 kašika brašna, 3 kašike griza. Ja pravim tu mešavinu iz razloga što su mi onda knedle malo mekše. Imamo jedno jaje, jedna kašika margarina ili maslaca, šećera vidjet ćemo po potrebi, brezle i naravno kajsije. Pa ostanite sa mnom da vidite kako ja to pravim. Evo što prvo radimo, u posudu u kojoj ću ja poslije mesiti ovo testo za knedle, stavljam vodu da provri. Znači 3 šoljice one za kafu od 180 ml, znači to je negde 550 ml vode. Stavljamo da provri, dodat ćemo 4 kašičica soli i dodat ćemo jednu ravnu kašiku margarina ili maslice i to ćemo pustiti da provri. Evo voda je provrila, isključujemo plotnu i dodajemo ovaj naš minut za pire iz kesice, promešamo. I ja odmah u to dodajem one 3 kašike griza. I ovo ćemo sada ostaviti da se ohladi. U ove naše kajsije sada ćemo staviti onako po pola kašičice šećera. Neko to ne radi, ja radim. I tako ćemo napuniti sve. U posudu sada stavljamo brezle. Ovdje ima 200 grama. I dodat ću 3 kašike šećera. Sve po želji, jel? Ko voli više, taj će kasnije sebi dodati da bude par kašika ulja. 1, 2, 3, 4. To je sasvim dovoljno. I to ćemo malo zapeći. Stalno mešajte. Mislim da će ovdje biti sasvim dovoljno 1 minut, 2 da se preprže. Startujemo sa pravljenjem knedli. Evo dodajemo jedno jaje u pire krompir i zatim ćemo dodati brašno. Sve ćemo sad to polako i lepo umestiti.
Idemo sad pravimo bombice ove naše knedle. Uvijek imajte pri ruci malo vode, zato što se lakše onda testo odvaja. Znači, otprilike ovoliki ćemo praviti. Vidite, testo je lepljivo, ali ja tako baš i hoću, neću da bude tvrdo. Malo nakvasimo opet ruke. Malo pobrašnimo da nam bude lakše. Stavljamo kajsiju i zamotamo knedlu. Opet uzmemo malo brašna na ruku, ako je potrebno. Evo, ispalo je 15 komada i idemo sada da kuvamo. Idemo ubacujemo knedle i puštamo ih da se kuvaju dok ne izađu na površinu. Nećemo ih preterano zbijati da se ne slepe. Samo ćemo ih malo odići odavde da se slučajno ne zalepe za dno. I puštamo ih sad da se skuju. Odnosno da izađu na površinu. Evo, one su isplivale na površinu. Ali pustit ćemo još 1 minut, 2 nek se kuvaju. I idemo sad polako da ih vadimo. I ubacujemo u ove naše krezle. I stavljamo u posudu. I evo naše lepote, sve što smo dobili od kajsija. Evo, knedle su tu. Tu nam je i kašasti sok od kajsija. Ništa lepše u ove tople dane. Pogotovo još sa ledom kad se stavili iz frižidera. Evo, oni izgledaju divno. Napravite ih, stvarno se brzo pravi. Ako vam se dopada ovaj video, lajkujte, komentarišite, pretplatite se na moj kanal. Besplatno je, a kao što sami znate, meni mnogo znači. Prijetno! Pogledajte kako curi. Pogledajte sami koliko su mekane.
zaista preporuka da probate. Prijatno još jednom.